Ja mislim da je na zapadu jedan od ciljeva da se ne dozvoli preterano zbližavanje Kine i Rusije. To je stara boljka ili potencijalna opasnost za zapad iz vremena kad je postojao Sovjetski savez i na snazi bio hladni rat. Sa druge strane, odnosi između Evrope i Sjedinjenih država na jednoj strani i Kine na drugoj strani su veoma složeni i višeslojni i u mnogo čemu kontradiktorni, jer su u ekonomskom smislu veoma povezani sa obostranim interesom. Investicije američke i evropske u Kini su ogromne i mere se stotinama milijardi evra i dolara, a sa druge strane u političkom smislu postoji rivalstvo i nesklad. Tako da ne bi tako olako gledao na odnose u tom trouglu Rusija, Kina, Zapad.